Komando poveli na teren, u akciju. Je li tako? Odmah Lena treba da uči. A da bome. Ako ovako nastavi, ima u partiju da ga upiše. Pa znaš šta? Šta? Pametno ti je to, pametno. A da. Samo požuri, dok nije progledalo. Nego, kako to kuće povinješ? E, ima napolje jedno crno, ovoliko je. Ma nije toliko, ovoliko je, evo ovoliko, pogledaj. Samo zla je. Veliko, veliko, odavde do kresulka je veliko. A, to kuće. E, to kuće. Slušaj. Ne bojte se, nije ono opasno. Ja sam ti rekao, Kresulja. Zato ga zovemo Aždaja. Kako? Samo Aždaja. Samo je veliki nacionalista, znaš. Cepa sve što nije srpsko. E, kako da izađemo odavde? Cepa, cepa. Kako da izađemo odavde? Pa sad ćeš da vidiš. E, kako da izađemo bre odavde? A jeli? A što da izlazite? Pa ni ja... Zbog nas, pa zašto, brate? Pa ni ja nigde ne smem da izađem, pa šta mi fali odak? Zašto ti ne smeš, kad je kuće srpski nacionalista? A ma nije zbog Gaždaje. Ja ne smem zato što sam svima redom dužan. A šta mi da radimo? Pa da. Pa samo, sad ću da vam kažem ja. Ovako, samo zapevajte tamo daleko. A šta, ovde ne može? Pa nije bre, nego samo slušajte šta ti ja pričam. Zapevajte tamo daleko. Ma gde bre? Pa kako? Tamo. Pa gde? Daleko. Dobro. Kao znak raspoznavanja i neće više biti problema. Čekaj, dobro, a čekaj, ako bismo recimo pustili ovo mače, da li bi on, Kerče, požurio za mače? Slušaj, pojeo bi ga i suga, jebeš mi mater, ali ga ne bi jurio. Više voli ljude. Indeks. Daleko kraj mora, tamo je selo moje, tamo ljubav je moja. Tamo daleko... Čekaj, možda nije dovoljno daleko. Ajde to dalje, malo. Dajde se odmaknemo još malo, pa ćemo da probamo na 3-4. Ajde, 3-4, ponemo. Tamo daleko, tamo daleko, tamo daleko, tamo daleko, tamo daleko. Pa gde da trčim, imam pomenu mu grazima. Brzo da ga piškiš pa da ga gađaš. Gađaj kuće. Nije valjda da ćemo ama baš svi biti isti. Hoćemo očiju. Nema ođe u Nišću toliko milicije da prebije vas narod što živi ovu državu. Ako hoćete da budete jednaki pre drugih, koristite samo usluge Supova, Titograd i Nikšić. Indeks. Što kratkih rukava i bez pantalona, Seliot Nesići prelazi na novu lokaciju, dom za nezbrinutu decu. Drug Kruči, inače za vreme rata asistent druga Mengelea, uspešno obavlja zadatak čuvanja i podizanja dece nealbanskog porekla. Chicago! Doktor Ramadan Kruči, drago mi je. Drago mi je, Seliot, malo mekši, ali isto mi je drago. Nisam znao da ste vas dvojica familija, Šoku Seliote. Čekaj, otkud ti sad to? Pa, obojica se prezivate drago mi je. Ajde, ne budi glup, Krasuljak. Ne bude glup. Deco, čega Seliot je došao da vidi kako živite ovde u domu. Slobodno mu pričajte. Mene čekala... Ajde, slobodno. Mene čekala, Ramadan uvek vodi na pecanje, a ostalu decu ne vodi. Tebe čeka Ramadan sigurno najviše voli. Aha. Nas dvojice uvek zajedno pečemo, zato što ja imam gliste, pa čeka Ramadan ne mora da hvata mamče. I? Jel ti lepo na pecanju, a? Jest. Samo me malo udica žulja. Inače je super. A ni voda nije hladna kao prošle godine. Dobar je mali, Mene čeka Ramadan uči da gnjuram. A sladak je ovaj mali, sa kovrđavi kosu. Jesi li naučio da gnjuriš? Skoro da jesam. A već umem da odvežim kamen i da se izvučim iz džaka. A ja naučio. Dobro je, dečice, dobro je, to su dobra deca. Čekala, madan, ja sam li bio dobar.
Hoće li dobiti ručak? Mećeš. Kako ručak? Pa jesi jeo prošlog mjeseca? A on kaže da se jede svaki nedelje. Nije istina, nije. Ja sam rekao da sam tako pročitao u jednoj knjizi. Nije to moje mišljenje. To je sigurno neka neprijateljska knjiga. Pepeljuga. Tamo kaže da je Pepeljuga dobijala svaki nedelje da jede. Deco, dečice... Dosta! Pepeljuga je bajka. To samo u bajci ima da deca jedu svake nedelje. Nego, manimo se mi, bogami, bajki, da pređemo na život. Čika Selion će sada održati takmičenje. Vi treba da se dobrovoljno izjasnite kao Albanci, ako se prvi izjasni dobija kao nagradu jednu debelu knjigu iz šta marksizma. Čika Ramadane, je li to bajka? Nije, ali može i tako da se čita. Druga nagrada je 3 debele knjige od klasika šta marksizma. Čika Ramadane, ima li neka utešna nagrada? Ima, kako ima, da nema. Utešna nagrada je komplet svih dela klasika šta marksizma. To nešto kao tve bajke cveta. Pa slično je tome, samo opširnije. Samo ja da kažem. Čeka, serio te, kaži. Samo pre nego što pređemo na nagradnu igru, treba da ustanovimo postojeću nacionalnu strukturu. Kaži ti, mali, ajde, dođi ovdje kod Čeka Sendeta. Evo, sedi da vome. Sedi to. Vome, tu ne zemeš, vome. Vidiš, nije celo. Isto vidiš kao kod Čika Kruči kad zemeš. Ajde, šta si ti po... Sedi to, ajde. Ja sam... Ti da kažeš šta si ti po nacionalizmu, ajde. Ja sam... Kako se ono zove? Hrbin ili Srbat? Tako nekako. Dobro. A ti, mali... Ti šta si ti po nacionalizmu? Ja sam futbaler. Mali futbaler. Čekaj, dečko mali. Futbaler nije nacionalnost. Pa ja nisam neki futbaler, više sam golman. Pa čekaj, kako možeš po nacionalnosti da budeš golman? Pa dobro se bacam. To me Čika Ramadan učio, i znaš. A čekaj, odakle tebi uopće ideja da su golmani nacija? Pa za trećeg sprata. Za trećeg? Odakle? Pa za trećeg sprata, isto ko što si rekao. Odalte me prvo Čika Ramadan bacio, a poslije smo prešli na veće visine. Dože mali, marš u ćošak, marš tamo. Marš! To se nervira, ja bi više volio da sam levo krilo. Ima li ovdje neko da zna šta je to? Šta je on sam po nacionalizmu ili uopšte po narodnosti? Prvi put, drugi put, poslednji put pitam. Ja sam. Šta si ti? Ja sam se ukakio, kad ste počeli da vičete. A, ukakio se vam ja! To si radio ti? Preuzmite, druže Kruči. Donesite vamo za elektrošahove, mašinu. U kojoj živi baba roga, a ja sam valda razumete, jedno veoma hrabro dete, pa sam rešio upravo stoga da joj pokažem njenog boga. Ali valjda znate i sami, baba roga se krije u tami. Nosim joj
Grad bogate revolucionarne sadašnjosti u kome se broj prvoboraca povećava taman za onoliko za koliko opadne broj domaćih izdajnika. Chicago. Grad u kome se bratstvo i jedinstvo čuvaju i od samog sebe. Chicago. Grad u kome radnici i seljaci pucaju od zdravlja i stabilnosti, a poštena inteligencija ne puca bar za sada. Chicago. Grad kulture u kome građani na ulici izlaze u papučama da cipelama ne bi prljali blato. Čarape se tom prilikom ostavljaju kod kuće jer količina smoga je onako prešla kritičnu tačku. Ko u Chicagu nije akademik, taj je promašio život. Pioniri u Chicagu na dan kada postaju pioniri dobijaju svoje pionirske marame, a ko pokuša da je odveže, dobija kazneno-popravnu meru u predelu debelog pionirskog mesa. Ptičice umilno pevaju, svinje veselo grokću, cveće dostojanstveno cveta, nilski konji predno ržu, a koze uopšte ne ržu. Gradsku idilu samo s vremena na vreme remete spontane demonstracije, podrške lokalnom rukovodstvu koje se spontano održavaju svakog spontanog dana sem nedelje od 7.30 do 19.21 sa pauzom za topli obrok u trajanju od 2 minuta. Hoćemo gusle! I odjednom, kao pljusak iz večito vedrog neba nad prokletijama pronao se glas. Natalitet! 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 Neidentifikovane osobe! Svih boja i veličina pokušavaju da poremete teško postignutu nacionalnu ravnotežu i u tu svrhu bave se proizvodnjom ilegalnog nealbanskog življa. Nepobitno je dokazano da ilegalni pojedinci u ilegalno vreme i na ilegalnom mestu proizvode sve vrste nealbanskog ilegalnog življa, Srbe, Mađare, Makedonce, Italijane, Bosance, Ruse i ostale Crnogorce. Gradski oci su zatečeni pa zbunjeno suču svoje gradske brkove i hvataju se za svoje gradske glave. Chicago! Gradske majke također suču svoje gradske brkove i čupaju svoje gradske kose dok gradska deca ne suču ništa, samo zbunjeno piške po zbunjenim gradskim parkovima. Da pojava ne bi uzela maha na scenu i stupio on, Seliot Nesići sa polovičnim uspehom. Njegova akcija je urodila plodom na jedinstvenoj teritoriji motela kod tri kečeta, a na ostalom delu Chicaga nije, mada ne treba gubiti nadu. Čak se i u samom motelu kod tri kečeta dešavaju nesporazumi, naročito kada se još poneki preostali neobavešteni gost primakne čiviluku. Jeli, šta to radiš bre? Zar ne vidiš da lepo piše rezervisano samo za Albance? A? A Bogu mi čoče, ja sam mislio da to može da se objasni mantil. Izvini ako sam ti zauzeo kapacitete, eto.